paketu, zlatom paketa 25 godina Granda, priznanje za tvoj doprinos Grand produkciji godina Granda. Kako ti doživljavaš priznanje? Pa u svakom slučaju hvala. Drugo, doprinos zvezdama Granda, sad ću malo i da se šalim, naravno, uopšte Grand produkciji, ja jesam dala doprinos kada sam snimila album Decenija i to je album koji je izdat za Grand produkciju i to je najprodavaniji ikada album koji je izdala Grand produkcija. Da li si očekivala da će baš tvoj album biti najprodavaniji izdanje tada kada si ušla u studiju da radiš Decenija? Pa iskreno vam kažem, očekivala sam zašto da ne. Svako ko radi na svom projektu očekuje najbolje. I uvek ulaže što ljubav i emocije u sve to i financije i uvek očekuješ najbolje da se vrati. A i kada si došla u žiri Zvijezda Granda, ova emisija još više podigla svoje ratinge. Što je super takođe. To ti pretpostavljam sve znači. Da li će ova nagrada imati neko mesto? Naravno će imati kao i sve prethodne nagrade koje sam dobila u životu i ova će nagrada imati svoje posebno mjesto. Je teško pronaći mjesto za silna priznanja koje su zasluženo dobila na policama? Pa ja sam mnoge nagrade i odbijala. Baš iz razloga, pa naravno, baš iz razloga što meni je najveća nagrada moja publika na mojim koncertima. A drugo, trebate ostaviti prostor malo i ovim mladim ljudima koji dolaze i nove snage koje odilaze da oni primaju neke nagrade. Meni nagrade više nisu nikakva satisfakcija. Kao što rekao, meni je nagrada dobar album, mnogo publike na mojim koncertima, to je moja energija i to je moja motivacija. A nam ako publici je nagrada kad god izađeš na scenu i kad se obraduješ nekom dobrom pesmom. Hvala. Hvala puno i puno sreće. Hvala također.